Zbunjeni ste koji preparat kolagena da odaberete i mi ćemo vam danas pomoći u tome. Jedno od pitanja je da li da izaberete tečni kolagen ili kolagen u prahu. Mnogi reklamiraju tečni kao efikasniji, međutim, potpuno je ista stvar. Vi ćete i kolagen u prahu rastvoriti u vodi ili u nekom drugom napitku i dobiti tečni kolagen. U tečnom je već to neko uradio za vas. Tako da je potpuno svejedno. Međutim, glavna stvar koju treba da odaberete kod kolagena je doza. Adekvatna doza kolagena je 10 grama, odnosno 10.000 miligrama. I to je doza koja se koristila u studijama koje su pokazale da kolagen ostvaruje benefit na kožu. Ima more preparata sa 1000 miligrama, to, odnosno sa 1 gramom. Takva količina 1-2 grama vam nema nikakav efekt. Drugo pitanje, da li je riblji kolagen bolji od goveđeg? Ili da li da odaberete kolagen tipa 1, kolagen tipa 2? Opet, odgovor je potpuno svejedno. I riblji i goveđi kolagen su odlični i ostvaruju slične efekte. A što se tiče kolagena tipa 1, tipa 2, potpuno je svejedno. Često se reklamira da je jedan kolagen za regeneraciju hrskavice, da je drugi za kožu, a u stvari svi tipovi kolagena su sastavljeni od istih aminokiselina. A mi kada pijemo kolagen, on je hidrolizovan. Šta znači? Znači da je iseckan na manje segmente, odnosno na aminokiseline. Tako da je potpuno svejedno da li ćete uzeti kolagen tipa 1 ili tipa 2, oni će biti iseckani na iste aminokiseline i kao takvi će se resorbovati.